по оружейный лист. Dosudno, šta je problem? Znači, želit ću da budem s tobom u tom drugarstvu, si me neko mišta. Neću. Neću.
Putovao si me drugarstvu nekom koje smo mi imali, to je bliski odnos, i dala si me i nema o čemu pričati. Nikad te nisam izdala. Jesi. Ajde. Ajde. Neću.